13. mart nije petak, nije petak, sred nedelje. Nije petak 13. Nije petak 13. Znaš kako smo nekad počeli onaj jutarnji program s pesmom Bore Čorbe? Dobro jutro. E, odlično zvuči. Novo jutro. Da. Novo jutro, dobro jutro. Do 11 časova trajemo. Do 11 sati smo tu. Odmah ćemo vam reći šta gledate danas. Vic s plavušama neću, tako? Ne, ne. Dobro, ne. Idemo dalje. Kao pre 4 godine. Yes. Aljoša Milenković i Marko Lakić, naši gosti. E, dobro. Vicevi o plavušama, imaš li neki vic? Znaš ti, najkraći dobro vic. Jutro. Znaš koji je najkraći? Izlazi piroćanac iz kuće i sreće komšiju. Ovo mu kaže, dobar dan komšija, nemam. Pozdrav za Pirot, da. Nemam. Ovo je samo šala, jeste. Pa dobro, i realnost. Ali nije realnost. Ali vicevi o plavušama nemaš se za nas. Imam, imam, ali polako. Polako, nećeš odmah da se zameš. Milice, što si se ubelela tako? Pa, Sara, pomutila je sudan. Milice, kakav je raskin sa bosancem? Ne znam. Bolan, bolan. Znaš, kad Mujo isprećava taštu na aerodromu. Šta kažem? Bože, uzmi je, sad ti je najbliže. Idemo dalje. Sara, pa kako preda. Vukašin je spreman, pa da vidimo gde je Vukašin. A čekam da nam zima dođe. E, čekat ćeš malo duže. Zima u martu, poštovane gledovci. Baš si mi raspevan od jutros. Pa malo, drago mi je što... Idem lepo pevaš, nisam znala tako dobro. Pada kiša. A zato si tako srećan. Normalno. A posle decenu i po posledarskog života, porodica Simice Šapce je sagradila kuću u koju će se uskoro useliti. Bračni par, pored redovnog posla, radi i dodatne. Marija priprema hranu po receptima majke i bake, a Marko dosta vremena provodi u voćnjaku na selu. Ćerkama posvećuju svaki slobodan trenutak i ističu da porodica odlično funkcioniše kada se sve dobro isplanira. E, pa sa srećom da je, jel tako? E, baš lepa porodica. Da. Mi smo došli ovdje da vam pokažemo kako izgledaju naslovne strane za ovo jutro. I politika je prva srpska politika između Pambukovice i Brisela. Da, šta Sarajevo želi da postigne u Ujedinjenim nacijama rezolucijom o Srebrenici? To su neke od vesti sa naslovne strane neulista politika. Prvi je medicinski Oskar u Kosovskoj Mitrovici. Dobitnici prestižne međunarodne nagrade iz medicine govore za ovaj dnevni list. Eto, to su teme. Idemo. Mnogo, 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 mnogo tekstova i, vesti u politici, a večernje novosti. Prazna vlada je pusti san Đilasovih, kažu večernje novosti. Ovakav kabinet koji zahteva lista Srbija protiv nasilja nije ustavno-pravna kategorija. Imali smo je samo posle 5. oktobra kada su prevjerenja bila mnogo ozbiljnija. Mnogo velika razlika na izborima da bi neko ušao u vladu koji izgubi izbore. Tako da čudna, čudan zahtev. Da, i rizici od novog rata na Balkanu, to je izveštaj obaveštajaca Sjedinjenih Američkih Država. Nismo ni sumnjali. Nismo, naravno, ali ono što, evo idemo na sljedeću temu, Blic, Centar za socijalni rad o slučaju Mihaljica. Bilo je ugroženo zdravlje dece, Ana Mihaljica traži da joj se vrate deca koja su smeštena u sigurnu dečiju kuću, dok grupa aktivista nastavlja sa protestima. Da, Centar za socijalni rad, majka je sa troje dece u nehigijenskim uslovima žalila se škola dok gdje su išli dečaci, dok su se komšije u strahu čak iseljavale iz zgrade. Teška situacija, a nadamo se da će djeca biti dobro. Dnevni list Alo, Đilasovci tuku žene, sramota, članica SNS brutalno pretučena u centru Beograda. Napadnute zbog ranca na koje je pisalo Aleksandar Vučić, strašno i nenormalno. Kolima hitne pomoći prevezeno je u urgentni centar. Prethodno se sličan događaj dogodio i na Banovom brdu. Strašno. Strašno da je došlo. Promocija nasilja je dobila svoj... Do tolike promocije nasilja, da. Dobila svoj izliv i u stvarnosti na našu veliku žalost. Johnston, Nikola Jogić je Dragoljub Kruni, ekskluzivno gradonačelnik Denvera za Dnevni list Alo. I imamo Kurir. Očaj Miroljub mi je porodicu zavio u crno, a kažnjen je sa 100.000 dinara samo na našoj nesreći zaradio na 1.000 evra. Zašto ovaj čovjek još nije u zatvoru? Biljana Krista, čiji je rođeni brat Slavčo Petrov, pošto ga je Petrović nadri lekar i antivakser od tumora na mozgu lečio bizarnim... Metodama. Metodama, da. Nasljednici Milana Laneta Gutovića, osim zimovinu, imaju i druge sporove, vidjet ćemo gdje će to sve odvesti, ovaj spor, teško je to slušati i pratiti u javnosti.
A evo, dnevni list Informer, ista tema, Đilasovi batinaši sada biju i žene i, dakle, reč je o ovoj ženi koja je zbog ranca. Da, napad na aktivistkinju Jelenu Milosavljević i Slavicu Vujačić. Jelenu su gurnuli na ulici, a Slavicu sa leđa udarili u glavu i naneli joj povrede. Javno prete da će organizovanim grupama nastaviti sa napadima. Treba to hapsiti, suditi. Da, to mora da se procesuira. Ali evo imamo još jednu priču. Ali pričat ćemo o tome, u stvari, o ovom dečaku koji je sekirom ubio jaganjice. Pričat ćemo o tome kasnije. Dnevni list vesti, frankfurtske vesti, lakše do dinara. Ovim se omoguće kontinuitet u isplatama gotovine, kažu u Kancelariji za Kosovo i Metohiju. Vekove trpljenja, niko ne pobedi. Živojina Kočević, pisac i novinar iz Gričanice za frankfurtske vesti. Putin je apsolutni favorit na izborima u Rusiji. Ne znamo da li će biti neizvesno. Vidjet ćemo. Ovo su, ajde kažemo, neki naslovi koje donose frankfurtske vesti. I evo sad ćemo da pogledamo i kako nam izgledaju glavne saobraćajnice u našem gradu. Brankov most, Terazijski tunel, evo vidite. Kiša pada, kolovoz je mokar, pripazite dok vozite. Naravno, uključite malo ove senzore, jel tako, za senzore za... E, dobro, autokomanda, vidimo i ovde slika je takva da gužve još uvek nema, ali dobro, rano je jutro i očekuju se gužve malo kasnije, ali sad nadamo se da ih neće biti. Nacionalni dnevnik. Da, nacionalni dnevnik. Novo jutro, počeli smo novo jutro 13. marta, još je 13. marta. Jeste, da. Koje izbore u 2024. godini planeta prati sa većom pažnjom u Americi ili Rusiji? I da li će se već tradicionalno kao rivali na političkoj mapi sveta umešati jednim drugima u izborni proces? Dakle, pričat ćemo o svemu tome, a naši gosti su novinar i producent kineske državne televizije na engleskom, Aljoša Milenković i novinar... ...i same Rusije, pa kad pogledaš sad... Izbori u jeku ovog rata ukrajinsko-ruskog, kakav rezultat možemo očekivati? Da, to je potpuno jasno. Znači, biti nam je ovu situaciju? U ovom trenutku ne. Oni da će rušiti infrastrukturu po Nemačkoj. Na primjer, mostove koji su, kaže, manji od Krimskog, morat ćemo da se rušimo okolo pod Ukrajinski most. Tu postoji, to je malo sada, ti njihovi početak, imaju ono bajkulsko jezero.